Od 23. kontinent kreće u sadnju krompira. Zato u ovoj epizodi postavljamo jednu vrlo zanimljivu kombinaciju koja će pre svega da zaštiti krompir od zlatice i moljca, a dati obilan prinos i sa male površine. Baštovanima su se posebno dopali setveni grmovi, takođe i meni, imam ih dosta, zato što mala površina, malo vremena, mnogo kultura, velika berba, tako da se i ova epizoda bazira pre svega na setvenom grmu. Vidite kako i ovde niču kulture. Dok recimo ovi setveni grmovi su nastali dok sam čistila baštu i ovo su vam monokulture graška. Zapravo vi možete u setveni grm da posadite ono što želite ili da posejete. I u ovom slučaju mi ćemo u setveni grm da sejemo krompir. Ovde se nalazi sve ono što mi je potrebno za ovu epizodu. Ono što radimo danas jeste kombinacija krompira sa visokom boranijom. Umesto visoke boranije možete da posejete visoki pasulj, o tome ću već da pričam, ali hajde da vidimo šta mi je sve ovde potrebno. Potrebne su mi pritke koje se odmah stavljaju, kabasti sloj koji sam već postavila, ćuskija da ubodem ove pritke, mešavina 3-2-1, treba je malo da se stavi iznad krompira, mrtva kopriva. Ako nemate mrtvu koprivu, možete da koristite pirevinu, recimo svi imate pirevinu u okruženju, potreban nam je resurs za kalijum. Zatim naklijali krompir, pokazat ću vam posebno seno i u ovom slučaju ja imam u kanti tečno đubrivo od starog hleba, snimali smo kratki video. On je ovde aktivator i resurs za fosfor koji je takođe jako važan krompiru. Dakle, imamo azot i kalijum u mrtvoj koprivi jer ona ima i azot, imamo fosfor, imamo sve resurse. Naravno, stajnjak je ispod mojih nogu, skoro sam ga zaboravila i sada možemo da radimo uslojavanje. Ja sam već postavila kabasti sloj u prečniku 120 cm, ali želim da vidite nešto zanimljivo. Dakle, ovaj krompir će se saditi oko starog panja. Taj stari panj mi stalno nekako smeta kod košnje, moram da se zaustavim, moram da plevim okolo. 2-3 puta mi je nož od trimera nekako udario u panj. Prema tome, da bih to izbjegla, ja ću iskoristiti njega i posadit ću krompir upravo u krug tog panja. Što se tiče krompira, najbrži način da naklijate krompir jeste da ga stavite u ovakve neke kese, ja imam zip kesu, malo nakvasite, zatvorite i za nedelju dana ćete imati ovakve klice. Ovakve klice su dovoljne za sadnju, ali moram da vam skrenem pažnju, da vas ne hvata panika. Ako nemate naklijali krompir, naprosto posadite krompir, on će klijati u permamodelu. Naklijali krompir brže dospeva za berbu, odnosno brže će niknuti samim tim zato što je on već krenuo, ali ne mora da vam to bude ograničavajući faktor da postavite već sada ovu kombinaciju. O ovoj kombinaciji pisala sam u nedeljniku broj 74 i do detalja objasnila zašto kombinujem ove kulture. Pre svega one se ne otimaju za površinu, jedna raste visoko, jedna raste nisko. Možete umesto visoke boranije da posejete visoki pasulj i tada imate dve osnovne životne namirnice, pasulj i krompir. S druge strane, obe ove kulture rade jako dobro humifikaciju permamodela i ovaj setveni grm će biti dobro uhranjen, bez obzira što je krompir prva kategorija plodoreda, za kupusarice koje ćemo staviti iza njega. Zašto stavljamo kupusarice? Tu nam boranija sada ulazi u sistem zaštite. Boranija će kao zavesa da zaštiti krompir od zlatica, ali pre svega od krompirovog moljca koji pravi veliki problem u skladištu, jer će maskirati miris krompira. Nakon toga, kada izvadimo krompir, početkom avgusta na njegovo mesto ćemo bez problema ubaciti kupusarice. Kad kažem bez problema, i one su prva kategorija plodoreda, zato što imamo azotofiksatore u samom tom setvenom grmu i te kupusarice će imati zavesu od visoke boranije i bit će zaštićeno od stenica. Dakle, mi štitimo dve kulture jednom kombinacijom. Štitimo krompir, a onda štitimo i kupusarice. Postavka je vrlo jednostavna. Ako ste pratili epizodu setveni grmovi, onda znate da nam prvo ide kabasti sloj. Kabasti sloj je napravljen od svega onoga što čistim po bašti. Vidite, ovde su ostaci paradajza, ostaci paprika, zatim manskih jagoda kojih ima puno i zaista te ostatke štedim za ostale setvene grmove jer će još jedan biti ovde ispred.
Kao što vidite, ja ovdje imam neke žbunove i sa zemljom, zato što sam travu skidala na površini i stavljala ovdje, ali vi to ne morate da radite. Prosto ja sam to htjela da iskoristim. I sada je ovaj kabasti sloj spreman da primi prvi sloj sena. Pre nego što krenemo sa uslojavanjem, kabasti sloj vam je osnova. Prvo što se radi jeste da poudarate pritke. Minimalni broj pritki, da se napravi neka vrsta zavese, jeste 5 komada, dakle 2 sa jedne strane, 2 sa druge strane. Treća će biti ovdje i jako je važno da imamo ulaz sa jedne strane. Ulaz možete da stavite sa bilo koje strane, ovo je krug. Biće pitanja da li sa istočne ili sa zapadne strane. Sa bilo koje strane napravite ulaz jer sa neke strane morate da ulazite. Zamislite sada kada se te boranije spoje. To su zaista masivne biljke. One će vam zatvoriti ulaz sa jedne strane. Moj ulaz će biti s prednje strane. Pravimo nešto kao malo veći vigvam. Dakle, ćuskija i pritke. Prvo to radimo, pa tek onda dodajemo nove slojeve. Evo, ja ću ovdje 2. I još jedna. To je to. Neću ih još uvek vezivati zato što će mi to smetati dok sadim krompir. Sada ide sloj sena, ne mora da bude veliki, nekih 5 do 10 cm. Zapravo ne morate da merite. Jednostavno stavite sloj sena. Ja imam nešto viši kabasti sloj pa će mi trebati manje sena. Vidite kako se ti grmovi lako prave. Mislim, prosto pravo zadovoljstvo rada. Brzo ste ostvareni praktično jer ćete imati veliku berbu, a nećete puno vremena da uložite. Treba vam malo resursa, a sa druge strane idealni su za male bašte. Možete bukvalno svuda da ih uglavite. To je to. Ovo je tečno đubrivo od starog hleba. Imate kratki video kako se to radi. Pola kilograma starog hleba, 10 litara vode. Fermentacija nekih 10 dana. Koristi se razblaženo 1:10 sa vodom. Jako je dobro i ovako da ubuđa. Buđavi komadi su ključni zato što je mikrobiološka aktivnost tu velika. Sada ću koristiti ovo za zalivanje donjeg sloja. Ako nemate hleb, odnosno fermentacija može zaista brzo da se uradi, ali ponavljam, može i bez ovoga. Ja ovo imam i ovo ću iskoristiti zato što će brže da mi se aktivira ovaj setveni grm. Jednostavno ću samo prosuti. To je to. Sada preko ovoga ide stajnjak. Ovo je mrvičasti stari stajnjak. Vidite koliko sam pripremila. Zato što će ovdje ići 2 glavne kulture, odnosno 2 kulture iz prve kategorije plodoreda, krompir i kupusarice. Eto, samo prosuti, to je sasvim dovoljno. Sada preko stajnjaka ide mrtva kopriva i mrtva kopriva je krevet na koji ćemo položiti krompir. To je sasvim dovoljno. To je to. Na mrtvu koprivu ću položiti krompir. Snimit ću vam iz nekog bližeg kadra. Imamo buku zato što komšije nešto rade. Treba da rade. Mi smo vredno selo. Vidite koliko krompira ovdje sadim. Dakle, ozbiljan prinos se očekuje sa ovog jednog grma. Idealno je za i male bašte i velike bašte. Imam veliku baštu. Ali idealno zato što možete imati obilnu berbu, 2 kulture koje, kao što sam rekla, zovemo osnovnim životnim namirnicama sa jedne male površine, a onda ubacite i kupusarice i odlično i za visoke boranije
se naknadno može ubaciti grašak, naravno morate da zamenite gnezda, ali se može iskoristiti visoki grašak, a i potencijalno ponovo visoka boranija. Vidite kako sam položila krompir i ovdje se očekuje zaista ozbiljan urod, ozbiljan prinos, jer ako izaberete dobru sortu, svaki ovaj krompir može dati od 1 do 3 kg mladog krompira, nekada i više. Dakle, hajde da kažemo da će ovaj grm dati nekih minimalno 20 kg mladog krompira, koliko ja očekujem. Na svaki ovaj krompir sada stavljamo po šaku mešavine 3-2-1. Dovoljna je šaka, možete da stavite piljevinu ako nemate mešavinu 3-2-1. Samo da se koren nekako uhvati za nešto što je zemlja ili piljevina. Ona se pokazala zaista u ovim sistemima kao jako dobro rješenje. I preko toga ide sloj sena i naš krompir je gotov. A verujte mi da u ovim sistemima uslojavanja permamodela, sadnje na travi, kompletnu sadnju krompira ja uglavnom sadim od 30 do 40 kg, mogu da uradim za par sati. Dakle, vrlo je jednostavno, a onda se još lakše održava, a nakon toga zaista imamo ozbiljne prinose. Krompir inače sadimo više puta u sezoni, sadimo ga u jesenjoj zoni, pa ga sadimo tamo u septembru za onu berbu krompira za Novu godinu i na taj način u bašti imam uvek veliku količinu mladog krompira. Skoro sam završila sa berbom mladog krompira pre onih prvih mrazeva, odnosno oko Nove godine i u januaru imala sam poslednje berbe krompira u bašti. Ujedno je ovo trenutak u kome ću vas podsjetiti da su još uvek dostupni naši projekti bašte, projekat Bašta 10 Gredice, projekat Balkon bio bašte gde se takođe sadi krompir. Zapravo dostupni su za sve 3 klimatske zone. Primorci su još uvek u sadnji krompira, a dok kontinent još uvek sadnji ranoprolećne zone počinje sa sadnjom krompira, a planine sve ovo tek čeka. Podsjetit ću vas da su u pitanju gotova rešenja gde je svaki korak unapred isplaniran, upisan, snimljen. Imate snimljene vodiče, zapravo mene kao snimljenog mentora i možete kad god želite u životu da pokrenete svoj projekat, dakle ne morate ga odmah sada pokrenuti, možete ga pokrenuti iz bilo kog dela projekta, ne morate sada da krenete, možete da posadite samo deo gde su paradajzi, paprike ili deo jesenje zone i usled urađene rotacije jedan isti projekat možete da koristite godinama. A link za više informacije nalazi se u komentaru ispod ove epizode, a ja ću sada da stavim sloj sena. 10 cm sena, ali neka bude rastresito seno, ide iznad krompira. Eto, i komšije su nam vredne. Drago mi je da se čuje kako je moje selo vredno. To je život. Inače, čujete i ptice. Skoro sam pročitala nešto jako zanimljivo, a to je da su ptice, odnosno zvuk ptica, kod ljudi izaziva onaj osjećaj bezbednosti, zato što ptice cvrkuću onda kada nema opasnosti. Kada ima opasnosti, kada je neko nevreme ili kada se dešava nešto loše, ptice ne cvrkuću. Prema tome, zvuk ptica, odnosno cvrkut, vam ukazuje da smo svi trenutno bezbedni. Vidite kako sam s lakoćom posadila krompir. Ovo je sada gotovo. Ovo ću zaliti i tu je završena priča. Zaliva se jednom nedeljno i ovome ću prilaziti samo da održavam povremeno, da povremeno nadograđujem i to je sve. Nakon toga ću samo da izvadim krompir. Evo da završimo pa ćemo pričati o setvi visoke boranije. Sada je vreme da se vežu ove pritke, zato što su nam omogućavale da se krećemo, da uslojavamo, da posadimo krompir. Sada ću ih vezati. Vidite, njihova uloga jeste i da drže ovo seno, da drže kompletnu konstrukciju, jer za razliku od krompira koji sadimo 23. visoke boranije ili pasulje tek 25. aprila. Krompir s razlogom nisam sadila tik do ivice, nego u središnjem delu, zato što će gnezda za visoku boraniju ili pasulj da budu postavljena uz pritke. Sačekat ćemo svi da nikne krompir
Kada krompir nikne, on se još jednom zagrće zato što je rano da postavimo ta gnjezda. Visoke boranije ili pasulji pripadaju crvenoj zoni, što znači da su osetljive na minuse i ne bi trebalo da se seju ranije. I kada jednom zagrnemo krompir, jer će se tad zaista već pojaviti prvi listovi koji trebaju zagrtanje, tada radimo setvena gnezda, 5 komada, gde ubacujemo po 8 zrna visoke boranije ili visokog pasulja. Setvena gnezda se zaliju, kompletna ova konstrukcija se zalije i mi smo svoju kombinaciju postavili do kraja. Visoka boranija klija za nekih 7 dana, vrlo brzo počne da se podiže i onda kada naš krompir postaje ugrožen, ona pokriva čitav ovaj teren i pravi nešto kao zavesu oko krompira. Kao što sam rekla, naročito je bitna zaštita od krompirovog moljca. Zlatice nekako možemo da hvatamo, a krompirov moljac nas iznenadi u skladištu. Ostala sam vam dužna još da pojasnim održavanje ovog grma. Potrebno je samo da zalivate, nije potrebna nikakva dohrana, zalivate jednom nedeljno obilno, jer krompir bez vlage ne može da klija, ne može da raste. Potrebno je da ga zagrćete povremeno, ali svi ćemo zajedno pratiti ovakve grmove. Ja ću odmah pored napravim još jedan grm, jer zaista nije mi bilo potrebno ni puno vremena, ni puno materijala. Ja se trenutno nalazim oko svog kutka, dakle to je taj moj kutak za odmor, koji raste, puno saksije koje smo zajedno posejali već polako rastu. To je sve za današnju epizodu. Nadam se da vam je bila korisna, a u narednoj epizodi čeka vas nova priča o tome kako da kombinujemo biljke. Mislim da nikada nije dovoljno ispričana ta tema. Pozdravljam vas do naredne epizode.